Poštovani gledaoci, dobro jutro vam želimo i odmah da kažemo da će Dobra zemlja, kad smo kod dobrog jutra, da bude fantastična emisija. Pričamo naravno o zaštiti voća, pričamo o tome da se ukidaju aktivne supstance, da se dešavaju razne stvari u Evropi i da znate ono što se desilo prošle nedelje u Evropi, već je došlo do oružanih sukoba i možda to ljudi ne znaju, za ove druge televizije to nije toliko zanimljivo, ali došlo je do pucanja, do upotrebe vatrenog oružja u sukobu demonstranata u Holandiji sa policijom. A sve to zbog, da ne ulazimo sad u te priče, ali ne tiče se ni cene, ne tiče se nekih drugih stvari poljoprivrednih proizvoda, tiče se zabrana koje su nametnute holandskim poljoprivrednicima da ne smiju da koriste mineralna đubriva, da ne smiju da bacaju osoku na njive i to je dakle stiglo da mora da smanje za trećinu upotrebu tih mineralnih đubriva i slično i dakle to je stiglo do te tačke usijanja gde su oni išli tamo do ministarske poljoprivrede Holandije, parkirali traktore i slično i onda se ta situacija dalje razvijala dok nije došlo do, kažemo, upotrebe vatrenog oružja. Dakle, vidimo šta se dešava u Evropi, što je veoma ovako interesantno, dakle, da problem pesticida postaje sve izraženiji, da poljoprivrednici to više neće da trpe, tako reći, da zelene stranke dobijaju na značaju, nisu naravno, zelene stranke imaju svoju agendu koja možda bude, to je politička agenda i to je sve u redu, ali da li možda proteruju što se tiče đubriva, što se tiče mnogih drugih stvari, to je dobro pitanje, i pre svega pesticida. Pesticidi se ukidaju u Evropskoj uniji. Do kakvih će to posljedice doneti, pogotovo prvo u voćarstvu? Biće ovde s nama ovde u studiju jedan sjajan naš, naravno, profesor Novica Miletić da objasni, da kaže i šta sad raditi u voću, ali i šta će biti sa ukidanjem aktivnih supstancija, šta je sa novim štetočinama i kakva je to neka politička igra Evropa-Amerika, a mi se nalazimo negde u sredini i moramo tome da se prilagodimo. To vam je prosto tako. No, pre nego što popričamo i o tome, odmah znate, imamo za vas informaciju, cena kupine je počela sa 120 dinara, to je loša cena, da li će da se završi, šta će tu da se dešava, ne znamo. To je posljednja informacija koju smo dobili iz Rekovca, gde je naš revir proizvodnje kupine i ljudi nisu zadovoljni, pogotovo ako imamo u vidu cenu maline. Malinari su se donekle izborili sa tih 500 dinara, pričali smo o tome kako su planirali prvo hladnjačari da plate 350, pa su onda sad neki hladnjačari koji su planirali da plate i više od 500 dobili neke packe, ali u svakom slučaju ta disproporcija 500 dinara za malinu, 120 dinara za kupinu i apsolutno ne ide nikakve koriste nema tu za proizvođača kupine i to nije fair. Više o tome u narednim emisijama, a pre svega kad smo kod, evo, pričamo o ratarstvu, stočarstvu, o svim drugim stvarima, a kad smo kod stočarstva pričamo kasnije i o ovčarstvu, da čestitamo svim našim dragim prijateljima, našim dragim poljoprivrednicima Kurban Bajram. I to je jedna lepa priča, da kažemo, priča iz Kurana i priča iz Biblije, zašto se zapravo slavi Kurban Bajram i kakve to veze ima sa ovčarstvom u Srbiji, a kad dođe do Kurban Bajrama, svi očekuju da dođe i do nekog skoka cene, inače, ovaca u Srbiji, zbog toga što po svetim knjigama, dakle, koje su nastale u Arabiji i svetim knjigama Jevreja isto tako, koje je prihvatilo hrišćanstvo, Avram je trebao da žrtvuje svog sina, umjesto žrtve kao dokaz odanosti Bogu. Umjesto toga, u kupine, to sad kad smo kod cene kupine, je ovan zaplao svoje rogove i onda je on došao i umjesto svog sina, da bi izrazio poštovanje prema Bogu, na žrtvu prineo, eto malo da znate čisto, to je jedna poljoprivredno biblijska priča, a i iz Kurana postoji slična, samo malo drugačija verzija, da li je bio Ismail ili je bio Isak, i oko toga nastaje inače sukob inače između islama i judaizma. Dakle, uzeo je u svakom slučaju ovna koji nije imao nikakvih mana i prineo ga na žrtvu Bogu. I zbog toga Kurban Bajram, ta žrtva, to Bajram zapravo znači na turskom praznik, a Kurban je žrtva koja se prinosi za taj praznik. Ta žrtva mora da bude savršena, mora da bude lepa životinja, mora da bude zdrava životinja, ne sme da ima nikakvih mana jer se prinosi kao žrtva Bogu. Eto, zbog toga se slavi, ja to malo onako laički opisujem, ali ljudi da prosto budu svesni, mi moramo da budemo svesni svi nezavisno koji praznik slavite, jer ima veze i sa ekonomijom i sa poljoprivredom, a i sa poštovanjem svih naših dragih prijatelja, naših dragih gledalaca koji proslavljaju baš Kurban Bajram. U svakom slučaju, dakle, pričat ćemo kasnije i o ovčarstvu i o proizvodnji jagnjetine u Srbiji, a započinjemo, kao što ste i navikli u prethodnim svim emisijama, sa veoma interesantnim snimcima i fotografijama koje ste nam vi poslali u Facebook grupama Dobra i Nova Dobra Zemlja.
Da li je moguće da i ovo može da se dogodi? Ovo su video snimci koje nam je poslao Milan Štopulj. Ne samo da naši ratari imaju problema sa sušom i gradom i to neizmenično, ovo je pšenica u kojoj je udario grom i smesta je zapalio. 8 hektara pšenice je izgorelo praktično odmah i pored napora da se najgore spreči. Nažalost, ne postoji ništa što je u ovom slučaju moglo da se uradi, a čak nismo sigurni ni da li osiguranje pokriva ovakva oštećenja. A sada se vraćamo nazad u studio. Ubrzo ponovo pričamo o pšenici i to na jugu Srbije. Dragi gledalci, evo što bi rekao narod, da pređemo na stvar, a to je davanje nagrade vama. Imate broj telefona. Fabrika 100% koja se trenutno nalazi u otkupu i da znate, ako imate žitarice, uljarice, neke zalihe i slično, uvek možete da ih pozovete, možete razgovarati sa njima. U svakom slučaju vezano za to, vam nudi stočnu hranu, najbolju na tržištu, kako oni tvrde, a sigurno u tome ima i tekako i naučnog obrazloženja, zbog toga što i apsolutno praktične istine, zbog toga što oni ljudi otkupljuju sve što mogu da otkupe, otkupljuju najkvalitetnije sirovine iz Srbije, uvoze sve druge sirovine koje Srbija ne proizvodi, od palmine masti. Tu je interesantno, sad neko će reći, a zašto baš koriste palminu mast? Pa ima zašto, to je čvrsta mast, za prasiće je ona nezamenjiva, za krave je ona nezamenjiva, svako bi je zamenio nekim margarinom što je bio ekvivalent ili nečim sličnim, praktično od suncokretovog ulja, ali ne može, mora da ide palmina mast. Znači, oni koriste i palminu mast, i aminokiseline iz Japana, i razne druge minerale koji se od Norveške do Južne Amerike prave, od kobalta, kao nekog trace elementa koji je bitan za vitamin B12 analizu, odnosno za sintezu B12 vitamina, pa do, ne znam, vitamina A koji se uvozi iz Nemačke i sličnih mesta, znači gde su evropski proizvođači najvažniji. U svakom slučaju, 100% je izbalansiran, to je holandska receptura i ona vam daje najbolje što može da vam da za vaš novac. E sad, koji novac? E, novac zavisi, imaju oni više klasa tih smeša. Ima najskuplja, ima i ona najjeftinija što je za fanski uzgoj, ali ta najjeftinija je izbalansirana za te pare koje dobijate i to je praktično to. Dakle, pozovite, odgovorite u kom se mestu nalazi fabrika stočne hrane 100% iz Velike Plane i onda ćete dobiti bilo koji njihov proizvod na poklon od njihovih sjajnih momaka i stručne službe koja se time bavi. A mi sad kad smo kod toga idemo sa te priče, kad smo kod najkvalitetnijih žitarica, sad ćete vidjeti, to su takvi divni ljudi, takvi poljoprivrednici. Naravno, pričamo o žetvi pšenice, se na severu praktično već završila. Na jugu Srbije se završava ove nedelje. Ali bili smo na jugu Srbije da posjetimo najmlađeg, najvećeg, najsposobnijeg poljoprivrednika u selu i da vidimo kako se on bori. I sad kad vam to kažemo, da smo mi bili negde u Subotici ili u Somboru, gde su sjajni momci, devojke, isto tako, vi biste očekivali neki Lexion, 10 metara header, neki ogroman kombajn, a ovde malte ne kombajn koje je godište ne poljoprivrednika, či on je mlad dečko 90. godište, nego koje je godište skoro njegovog oca, tako reći, i on i dalje time radi, još radi usluge, radi najbolje što možda pomogne i selu i sve ostalo. Dakle, ljudi se bore za opstanak na jugu Srbije, ali to su sjajni ratari, puni duha. I naravno da imamo što oni kažu na situaciju što se tiče pšenice. Dakle, idemo, a kad pričamo o žetvi, gde bismo išli na drugo mesto na jugu Srbije, do u Žitorađu. Šta je prava priča pravih poljoprivrednika na jugu Srbije? Kakva je to borba za opstanak da se nešto proizvede, napravi, stvori i kako to izgleda biti poljoprivrednik, ali na jugu? E, to je dobro pitanje zbog kojeg smo prevalili put do Žitorađe, mesta Donje Crnatovo, da bismo snimali gotovo kraj žetve pšenice na poziv dvoje ljudi, predstavnika mesne zajednice Gorana Stefanovića i njegovog povrnika Vladana Ristića, poljoprivrednika koji je među najmlađim u selu i koji radi najviše zemlje u selu, 40 hektara, i kako je to davno rekao jedan sjajan čovjek iz opštine Svrljig, kod nas na jugu je mučno i ručno. Da smo otišli kod najvećeg poljoprivrednika u selu negde na severu, verovatno bismo snimali, što je sjajno, što je dobro, mi to ne kažemo, nov ogroman kombajn, nove John Deere-ove traktore, dajčeve, ko zna kakvo ljuštenje ili gruberisanje strništa plugovima, hidraulično sklopivi, onakvi, onakvi, GPS, RTK mreže, kompjuteri, sateliti i slično. E pa na jugu Srbije, koji nažalost neki zaboravljaju, to vam je ovako, kao što vidite, borba za opstanak, borba da se proizvede kvalitetno zrno i što je najzanimljivije, uspešna borba, kao što vidite, zrna ima. Dakle, žetva je u toku. Ristić je 90. godište, mlad dečak skoro, i ostalo su mu još dva ispita u Nišu na fakultetu za menadžment, ali je sve to ostavio da bi se vratio u rodno selo, obnovio imanje, pokrenuo stvari, zasnovao porodicu i bavio se poljoprivredom. Međutim, u svim ovim krajevima život je od uvek bio težak, para nema da se ulažu i ono što ljudi jedino mogu da ulože, to su oni sami i njihova pamet, snaga, dovitljivost. Dakle, kombajn New Holland, koji je 1979. godište
tržište je sve sem nju, više od Holland, tako reći, broj radnih sati nepoznat, ko zna koliko, koji je trebalo do Švajcarskoj bude bačen u starog vođe, ali doslovce, ne figurativno, dakle trebalo je bukvalno da ga bace, da ga pretope, dakle Ristić ga je skoro na kilo kupio za 8000 evra, e dakle sa tim kombajnom se ovde skida pšenica. Što se tiče klimatizovane kabine, ima klima, ali samo kada duva vetar, vazdušno sedište može da znači samo da čovjek visi u vazduhu u otvorenoj kabini, a od dodatne opreme tu je mehaničko pakovanje sečke između svaka dva polja, eto, mnogi ni ne znaju da se to tako radilo, dakle pre jedno 5 decenija, a možda i 6 kad je ovaj kombajn konstruisan. Sam Ristić koji nema formalno obrazovanje za mehaničara, čisto da vidite ono čemu smo govorili, dakle kakvi su ti ljudi ovde na jugu, kako su oni vešti, pametni, bistri i tako dalje, vredni, ga je rasturio, obnovio, uradio mu generalku na motoru, sredio mu sistem vrše i od gomile gvožđa koje trebalo se pretopi, napravio je funkcionalnu mašinu koja radi, kojom se danas probija kroz uske puteve po dolinama i brdima žitorađe, kako bi skidao pšenicu ne samo sebi, nego i kao uslugu drugim svojim kolegama odavde. Inače, header je 3 metra, ali Ristić kaže da njemu veći ne bi ni odgovarao, jer ne bi mogao da prođe putovima od suski putevi. Dnevno može da skine do 10 hektara pšenice žita. Inače, on sam radi ukupno 40 hektara zemlje, kao što smo rekli, to je velika površina za ovaj kraj. Kada je kupio kombajn i pokušavao da nabavi neke delove od New Hollanda, rekli su mu kod prodavaca da je to što kupuje muzejski primjerak, na što je on odgovorio kakav muzejski primjerak, to mi je novi kombajn. Eto, sa tim ovaj mladi čovek, najveći poljoprivrednik sela na jugu Srbije, vrši pšenicu. Pa, 2015. sam se vratio u selo, to jest zvanično se vratio u selo, počeo proizvodnju, to jest tov junadi, tov svinja, ratarstvo, to jest ratarstvom se bavimo da bi imali hranu za životinje, a ostatak se plasira na tržište, tako da ono, iz godine u godinu rastemo i povećavamo proizvodnju, da bi mogli da dostignemo neki standard da živimo lepo od toga i pristojno. Moji deda jedan radili su poljoprivredu, ali to je bilo čisto, da kažem, amaterski. I otac se bavio time, ali niko nije živio direktno od poljoprivrede. Svako od njih radio nešto usput. Ja sam se vratio na to i gledam da uvedemo neke profesionalne tokove da bi moglo da se živi od toga. A pa ova borba, preživljavanje, survivor, tako reći. Mi imamo tu mehanizaciju staru po 40-50 godina koju moramo sami da održavamo, znači prinuđeni smo na to, delovi se teško nalaze, radimo, ne znam, znači samo da se dovede da bude funkcionalno kako to što jeste, znači održavamo ih maksimalno korektno, sve su to stare mašine, delovi. Sami to radite? Sami. Sve. Otkud vi to znate da radite? Pa nešto se naučimo, nešto pitamo, nešto pogrešimo pa se naučimo i onda, jer ako platimo sve, onda nas nema ponovo i tako da... I to. Recimo ovaj kombajn, New Holland, koje to godište, koliko je to radnih sati, jel ga sami popravljate? Da, sve sami to održamo. On je 79. godište, kod mene ima nekih, znači za 4-5 sezona, koliko je 5 sezona kod mene, ima blizu 2000 sati. Znači, 5 sezona radi žito i 2 sezone radi kukuruz. Znači, to... A život ono, ko zna? To, ne znam, prošle godine smo radili punu generalnu motora i to je isto bilo za delove katastrofa, da se znađu delovi, te uvozi iz Grčke, te iz Švajcarske, te iz ovo... Te... Što, šta smo rekli za delove? Pa nema ih ovde, pa su poslali pogrešne, pa katastrofa, znači, em što su skupi, ali ajde, to manje više cenu kad da se odradi i ne pitamo za cenu, samo da ga odradi. Odradili smo ga, da kažem. Ali oni možda u Švajcarskoj ne znaju da su još koristili kombajn kod nas, jel? Pa ne znaju, ne znaju, oni ih prodaju u Staro Gvožđe. Bukvalno? Pa bukvalno, jer nema šta, to ide u Staro Gvožđe, ta mašina stara 43 godine, mislim da je nerealno da radi uopšte, da, a kamoli da... Ali vi ste uspeli, znači on radi, on je skinuo, videli smo sad skinuo žito sve. Ma ne, radi kombajn bez greške, znači nije problem i to dnevno mi, za, pošto su kod nas usitnjene parcele, on dnevno može 7-8 hektara, 9 i 10 ako su veće parcele.
Ali dakle, šta je to dovitljivost? A tu stižemo i do cene pšenice i do čuvanja pšenice. Šta je Ristić uradio? On je ovu staru kempericu koju vuče Renault, traktor koji se više i ne proizvodi. Inače, primećujete i prednji utovarivač Ristić je kupio za bacanje stajanjaka kempericu, ali onda tu istu preradio da mu bude pretovarna prikolica za kombajn. Jedna mašina, dve funkcije. Dakle, on skine pšenicu, sve ide u prikolicu na kojoj cirada. Unutra, kada dođe do istovara, digne ciradu, aktivira lopatice pozadi i u podnos skladište ubacuje tim lopaticama svu pšenicu. Da li će je prodati mlinovima ili će davati stoci, i pored toga što je pšenica odličnog kvaliteta, na farmi junadi, pošto se time bavi, to ovi 30 junadi recimo u turnusu, ostaće da se vidi i zavisi od cene i od potencijalnog prinosa kukuruza. Jug Srbije kiša obilazi, kao što bi se reklo, kiša oko Kragujevca, nikako da padne. Zemlja je ovde ispucala i žedna vode. Dok se u Beogradu dešavaju poplave prošle nedelje, toliko je palo kiše, žitorađe zbog promene klime kao da na Mediteranu. Po pšenica, ja sam moju konkretno krenuo juče da skidam i prinosi pa za ovu godinu da kažem nisu tako loši. Od 4,5 do 5 tona po hektaru. Nisam očekivao, ali su korektni. Kroz kvalitet zrna mislim da nije toliko loš. Nije idealno, ali... Koji hektar? Nismo, ne merimo to. Znači, ali krupno zrno? Krupno, da, krupno zrno, lepo zrno. Vidjet ćemo sad da preduhitrimo tu kišu, ako možda skinemo još koji hektar. Pa onda... A suša, vidimo, sve ispucala zemlja. Vi ovdje niste ni dobili ovu kišu što je padala prošle nedelje? Ne. Kod nas padavine su bile pre možda 20 dana zadnji put. Palo je u 2-3 navrata oko 20 litara kiše. To je zadnje padavine što su bile i to je to. Stavili smo zadnju stranicu i napravili to, pošto kuburimo s radnom snagom, niko neće da radi. I za istovar, znači samo otvorimo zadnju stranicu, priđemo pozadi, istovarimo, posle kašikom uzguramo to na gore i to je to. Lopatice sve jedno? Da, lopatice kao što guraju stajnjak, tako guraju žito, izguraju to za 3-4 minuta, cela prikolica prazna, idemo dalje i to. Dobro, oprali ste kompresorom? Da, sve je to čisto, nema problema s tim da... Skoro 90.000 košta hektar obrade. Znači sa svom, bez moje mehanizacije, što ne računa, znači računam samo naftu za kombajn, za traktor, znači bez da sam platio dinar, znači sa osiguranjem, pošto sam sve parcele osigurao, jer ne smem da se kockam toliko baš ako, ne daj Bože, bude nešto velika je šteta. 90.000 vas košta da obrada hektara? Pa da, pa mi 130 dinara kilogram u reku nas ovdje. Toliko je bio? Da. 3350. Četite, kako zemlja inače, da je teška, laka? Nije teška za obradu. Imamo potez koji je gornji deo iznad sela, koji je smolnica crna. U suštini ovde je neka treća klasa zemlje. Nije teška za obradu, ali traži ulaganje dobro. Međutim, šta će biti generalno sa ovom pšenicom? Ratari na jugu Srbije su razočarani još više nego oni na severu. Goran Stefanović, koji je predsjednik mesne zajednice, je ono što je skinuo od žita stavio na čuvanje u improvizovano skladište i sada ga prevrće lopatom za svaki slučaj kako se ne bi upalilo. Mada je za sada žito suvo i može da se čuva i trenutno se koristi više za igru dece ovih njegovih unuka, kao što se vidi i unuka. Stvar vam je za ratare na jugu vrlo jednostavna. Ovde je sve skuplje nego na severu što se tiče repromaterijala. Ureja je u jednom momentu ovde koštala 130 dinara kilo, a istovremeno sve cene su niže u otkupu jer je ljudima generalno teže da prodaju svoju robu. I recimo, veoma bi bilo zanimljivo sada, posle ovoga što su robne rezerve otkupile, da vidimo koliko je po opštinama iz kog kraja Srbije došlo pšenice. U svakom slučaju, prosto ljudi ovde imaju manje šansi nego na severu. To vam je tako. I u centru sela smo također videli traktore sa ovršenom pšenicom. Ljudi je teraju gde mogu, gde smeste, gde god, samo da je ne daju mlinarima i silosima, jer kako tvrdi Stefanović, to sa otkupom je opšta kao bojština. Ako si nekom dao pšenicu od mlinara, može da te ucenjuje kako hoće. Da je povučeš nazad, u svakom slučaju nema šanse. Trenutna cena se vrti nešto iznad 30 dinara kao akotno, ali ko to zna u stvari. Nismo se zadovoljni sa cenom, ništa. Đubrivo, bilo bre skupo. Morao sam da prodam kravu da bi bre uzeo đubre. Nisam imao pare. Jer otitio što je sve. Pa da nisam bacio đubre, ne bi imao prinos ove. Znači imao sam 5 tone po hektaru. Možda 5,5, možda malo manje, ali tu je, na 5. Znači, a šta je cena? To je 30,
dinara, ništa. Samo korist imaju mlin. Nikoj drugi nemamo mi bre korist ovde. Naš jug ovde, nikad korist nismo mi imali. Samo mlinovi. Znači to, nemamo mi, jer oni su ovde monopol vršim nad nama scenu. Pa pšenicu lageramo, s osnovnim skladištima čuvamo, pa čekamo bolje. Nadamo se da ćemo da dostignemo neke bolje dane, da vidimo da taj naš rad dođe do, da se vidi. Da se vidi šta je realna cena pšenice? Pa preko 40 dinara. 42, 3 minuta. Da, znači, pa da bi ti mogli, evo, na primjer, 4 tona po hektaru da se obradi zemlja, znači, ja sam malo pre rekao 90.000 dinara, plati rentu, plati ovo, plati, razumiješ, znači, ponovo. To je bez amortizacije, ne daj Bože nešto da stane, sami znamo ko sad delovi, šta je sve skupo, dobar dan kod prodavca delova košta 100-150 evra, ako se zapričamo malo od i u 200. Znači, tako da je to... Bolje da čovjek bude kratak. Da, samo saže to i brzo govori i beži napolje. Pa kad bi uzeo sad ovu cenu troškovi, ne mogu brati kravu. Ja sam go dao kravu 800 evra. Vezala. Sad bi teo kupim i još jednu kravu da spojim ova riče kući sama, znaš, i opet da imamo čime da go kupim. Čime, ajde, pitam te, čime? Sada dam tu pšenicu da kupim kravu i opet ja nemam dalje za setvu i da orem. Sad bi te trebao odmah njive da orem. Znači, ako ću da budem uspešan opet iduću godinu da mi nemaju njive korovi uvijek. Jer ja već znam to. Kad sad uzorem u žetvu, znači iduću godinu se nadam manje prskam njive. No, sada stižemo do još šireg pitanja, to je zašto je ovde ovako na jugu Srbije i da nas neko ne razume pogrešno, jer Ristić i Stefanović su inače politički uzevši vlast u selu, što je nije toliko bitno, ali da to kažemo, ipak da istaknemo ugledni ljudi, ali zašto sela na jugu Srbije izgledaju ovako kao što izgledaju? E, to je dobro pitanje. U centru sela ulice su i dalje neasfaltirane, seoske zgrade i dalje propadaju. Pogon za proizvodnju metli, koji je propao 2000. godina u tranziciji, nije obnovljen od tada i sada stoji potpuno beskorisan. Kada je zapošljavao desetine radnika u selu, koje danas ima oko 150 domova. I pri tome u selu još uvek ima života, ima dece. Ovo još uvek nije mrtvo selo u opštini Žitorađa. Ovde još uvek ima nade. Zašto neka sela u Srbiji imaju gas, a druga sela nemaju vodu? Zašto u nekim selima imate 100 novih traktora, što je lepo i što je dobro, ali šta je sa selima u Žitorađi, zašto oni nemaju? I kažemo, ovi ljudi su tehnički ovde vlast, ali su nemoćni, tako decenijama unazad. Od, dakle, 90-ih, ovde samo traje neko propadanje i sunovrat i borba za opstanak. Ko ovoj zemlji donosi pare? Pa između ostalog zlato, olovo, proizvodnje čelika, jadnici koji motaju kablove i uplaćuju doprinose, hidroelektrana, Đerdap i tako dalje. I to su sve naše zajedničke pare. Pa gde su onda te zajedničke pare u ovom selu? Zašto su završile u nekim drugim selima? Zašto najveći i najmlađi poljoprivrednik ovde tera kombajn u petoj deceniji, maltene godište njegovog oca skoro može da bude? Stefanović koji radi 4 posla kao crnac, radi poljoprivredu, eksploatiše šumu, radi u komunalnom preduzeću u Žitorađi i predsjednik je sela, dakle 4 posla, nikad nije išao na more za 60 godina života. Čovek u 21. veku se nikada nije kupao u moru, a ceo život crnči, a nalazi se svega 3-4 sata vožnje recimo od Egejskog mora od Paralije. Dakle, iskreno ne znamo šta neštima ovde. Iskreno ne znamo, ali nešto neštima. I pri tome ovi ljudi koji su beskreno odani Srbiji i prave su patriote. Problem je kod nas usitnjenost parcela. Znači, jer sve te parcele i to što sad ja kad radimo, parcele se pojavljaju 2, 3, 4, 5 ari, 7 ari, 9 ari i onda se to spaja, uzima i onda ja napravim parcelu od 50 ari, znači to je katastrofa. I onda dođe, problem imamo i sa bankom, da ne može da, neće da pogleda, ne može ni hipoteku da daš, niti neće jednostavno da radi. Ja sad jedino kako mogu da dokažem u banci da radim stvarno 40-45 hektara koliko radim, to je kako osiguravam parcele. Plus samim tim što nemam povraći na to. Znači, vi ste tu indisponirani recimo odnosno na poljoprivrednike ratare sa severa? Pa nemamo mi to ništa, plus oni gore imaju pokrajinski fond što dobijaju mnogo više, ali mi ovde nemamo ništa.
Znači, kakve, kod nas u selu, u zadnjih, pa i kaži ga, 10 godina, 3 nova traktora su došle. U 10 godina? Da. Cijelo selo? Cijelo selo. To je sad ovaj, ono, kad je bio konkurs, on 800.000 maksimalno kad je bio povrćaj, drugi jedan kupio. Pre toga, jedan čovek izvisio za povrćaj, nije ni dobio. I pre toga još ono 2005-2006. Znači to je već 15 godina, nije 10. Država neka napravi svoje silose i njima ću ću zadam. Za 30 pa dinara, ali na mlinove ne. I, ne. Da obiste dali ako yes. Treba za da. Srbiju. Evo ti 30 dinara Srbiji, a njima ne. Jer i svi oni idu lepo požive. Otini vidi ispred Milović Štajbol, gde idu do na more, ja bre ne znam more moja bre žena. Deca moja, ne znam more bre. Umreću, evo 60 godina imam, more ne znam. Nikad niste bili more? Nikad nisam bio. Nikad, evo, kunem ti se. Nisam se pipnuo u vodu, nikad. Jedan drug me zeza bio na more, kaže da ti pa donesem jednu flašu, se ukupaš sa crnoj vodu. Zeza me čovjek, upravo je bre. Ostavili smo naše prijatelje iz Žitorađe da završavaju žetvu, ali sigurni smo da je ova priča više pitanja pokrenula nego što je odgovora prikazala. Poštovani gledaci, evo nastavljamo sa emisijom. Videli ste sjajni ljudi, puni duha i duhoviti inače, ali i čuli ste šta mlade poljoprivrednike iz Žitorađe mori ovakva briga, što bi se reklo, za budućnost, za to kako će oni raditi poljoprivredu i apsolutno sve je bilo jasno iz priloga. Sjajni ljudi, to možemo da kažemo. Da li će se izboriti na kraju i za selo, i za sebe, to ćemo da vidimo. Ali šta je još jedna dobra stvar, da je pogotovo čak evo da kažemo, jug Srbije možda ima i prednost, i planinski krajevi imaju prednost, to je naravno pčelarstvo. To je proizvodnja meda. Bagrem završio se kao paša, dolazi sunskrt kao paša i pozivamo sve pčelare naravno da dođu do Vojvodine, pozivamo ratare da budu vrlo obazrivi i ljubazni prema pčelarima jer od toga zavisi njihov prinos sunskrta. A inače šta će biti sa sunskrtom, to je neka posebna i komplikovana priča. No u svakom slučaju kad smo kod toga, da ne zaboravimo, robne rezerve su počele otkup, kako će to da utiče inače na cenu pšenice u Srbiji, to ćemo da vidimo. Cena pšenice je u petak porasla za par procenata na svetskim berzama, generalno jeste nešto i pala, ali mi imamo problemi na domaćem tržištu što se tiče količine otkupljene robe naspram mogućnosti izvoza, jer su nam rekli neki izvoznici da su i smanjene kvote, ne nešto drastično, ali su kvote smanjene, znači nisu porasle odnosu na recimo pre mjesec dana i slično, a mi se nalazimo u žetvi. No to je posebna priča, imaćemo ovdje nekog iz robnih rezervi, a sada kad smo kod otkupa idemo dakle na jednu stvar koja je definitivno slatka za sve naše pčelare, pošto smo to spomenuli. Ovde sa nama gospodin Ivan Grujić iz Medina, najveći otkupljivač meda u Srbiji, najveći otkupljivač meda regionalno, možemo tako da kažem gospodine Grujiću, možda sigurno, kažem, i otkupljivač od koga zavisi cena meda. Ali šta se tu dešava, to je pitanje za vas. Završeno je bagrem se i vrca i sprema i prave se zalihe. Kako vama izgleda bagremova paša u momentu dok se ljudi spremaju za suncokret koji će biti i posljednja velika paša u Srbiji uz nešto malo livade tamo na zimu, ali to nije ni bitno ostalo. Dakle, kako vama izgleda sada ova, pričat ćemo i o ceni, odmah da kažemo, pošto to gledat se najviše interesuje, ali kako mi izgleda generalno bagremova paša ove godine u Srbiji? Pa ja bih samo za početak, Uroš je rekao da cena ne zavisi od nas iz tog uvoda, jednostavno cena zavisi od tržišta. Mi smo najveći otkupljivači u Srbiji i većina firmi prati ono što mi radimo. Uljana repica je za početak bila veoma dobra paša, u stvari veoma dobra paša u odnosu na prethodne dve godine kada nismo imali uljanu repicu. Društva su se dobro pripremila za bagrem jer je bagrem krenuo kasnije nešto da cveta. Imali smo veoma dobre prinose na bagremu, čak su pčelari prijavljivali i preko 30 kila vrcanog meda po košnici, ali takva situacija je bila svuda u regionu. Znači Hrvatska, Mađarska, Bugarska i Rumunija su imale odlične godine. Mađari kažu da je kod njih možda ovo i rekordna godina, čak pčelari kažu da je to godina koja će stvoriti zalihe za naredne tri godine, što je, u što ja ne sumnjam. U Mađarskoj? Tako je. Tako. Toliko dobra godina? Da, veoma. Da. Kako se, a šta se dešava recimo Ukrajine, da li je, moramo i to da spomenemo, Ukrajine je veliki proizvođač meda, to malo ljudi zna, isto i Rusija je veliki proizvođač meda, istovremeno i veliki potrošač meda, pa nisu toliki izvoznici. A Ukrajina je baš izvoznik. I sada, da li naši pčelari su možda očekivali zbog rata će da stanje taj izvoz meda, će da skoči cena meda u Evropskoj uniji? Šta se tu dešava? Kako vi gledate kao firma koja vrlo ozbiljno
Da ne podcenjujemo i drugi, su vaše kolege, su rade svoj posao, naravno, ali vi to najpažljivije pratite jer imate najveći tu ulog praktično koji ste uložili u otkup meda. Zapravo, svi su očekivali s početka rata da će biti nekih zastoja u isporukama, da li će uopšte biti meda za Evropsku uniju. Desila se situacija da je Evropska unija zapravo ukinula kvote na uvoz meda iz Ukrajine, znači sad se uvozi bez carine. Prethodne godine to je bilo 6.000 tona, nakon 6.000 tona morali ste da platit ćete carine od 17,3% kao uvoznik u Evropsku uniju, sada toga više nema. Bilo je nekih zastoja, ali su oni otklonjeni, tako da središnji deo Ukrajine i deo koji je na zapadu radi veoma dobro, znači po informacijama koje ja imam od mojih kupaca, isporuke idu neometano. Neometano? Tako je. Pa znači čak šta više taj med, ili dalje, to je malo plonazam, ali nije bitno, znači šta više taj med je apsolutno, ulazi više iz Ukrajine nego što je ulazi u Evropsku uniju, više nego što je ulazi u proteklih godina. Ne mogu da kažem da više, ali ulazi u normalnim količinama, cena mu je nekih 3,1 euro po kilogramu. Za magrem ili za suncokret? Za suncokretov med. Oni su najveći proizvođači suncokretovog meda. Zapravo. A to su im zalihe od prošle godine? Tako je, tako je, tako. Sad ide nova paša, kao i kod nas, ovaj tek ide cvetanje suncokretovog meda, tako da vidjet ćemo kako će proći. Da, on izvoz onaj stari. Pa šta se dešava sa tržištem meda u Evropi? Kako vama sad to izgleda? Aj da pitamo vas, svi to očekuju, nego ajde mi malo to idemo izokola da napravimo tenziju. Šalim se, naravno, pustite sada tenziju, ali svi očekuju koliko će Medino izaći ove nedelje sa cenom meda u Srbiji. Znači, možete objasniti situaciju u Evropskoj uniji što se tiče potrošnje vaših tamo mušterija, jer vi ne prodajete direktno med, vi prodajete med na veliko Evropljanima koji ga tamo samo pakuju, mešaju, koriste naš med, pošto je veoma dobar, to nije sporno. Znači, kako stoje tu stvari? Suočavamo se trenutno sa smanjenom tražnjom bagremovog meda. Imali smo prošlu godinu gde je med plaćan našim pčelarima skoro 7 evra. I to je dovelo do toga da su izvozne cene bile više. Samim tim med bagremov na policama u inostranstvu i kod nas je bio skup. Evo, kod nas u Srbiji na policama imate bagremov med za 1 kg 1800 do 2000 dinara treba platite. Ja sam se prošle nedelje vratio iz Italije, tamo je 12 evra na polici med. Oni to mešaju malo sa kineskim medom, sa jeftinijim vrstama meda. Tražnje zapravo sada ne postoji zbog toga što svi čekaju gde je dno cene koja je u slobodnom padu. Dno? Da. Verujemo da će tražnja da se stvori negde u krajem avgusta ili početkom septembra meseca kada će morati ljudi da pokrivaju svoje zalihe. Trenutno ona skoro da ne postoji, a imate i situaciju da po marketima na zapadu skoro da je bagrem sklonjen sa polica, nema ga toliko. Jednostavno možete da nađete jednu poziciju bagremovog meda, ostalo su sve jeftinije vrste meda, čak u Nemačkoj postoji klasifikacija cvetni med sa bagremovim medom. To znači da su oni pokušali da naprave cvetni med dodatkom bagremovog meda, da ostane neki ukus bagremovog meda, ali da cijena bude pristupačna za kupca. Znači sve do ekonomije i do obrta. A šta se to dešava zapravo? Zašto ljudi nisu spremni u EU da daju više novca za med, kao što su davali tokom proteklih godina kada vi kažete sami da je cena meda na malo tamo bila mnogo veća? Imali ste tu situaciju da ste morali da ispoštujete ugovore. Kupci koji su kupovali od nas med veoma skupo, oni su morali da ispoštuju ugovore sa trgovinskim lancima. U jednom trenutku su počeli da gube i zato su stali sa bagremovim medom. Kada izađe taj med iz marketa, veoma ga je teško vratiti, odnosno mora da ima neku normalniju cenu da bi došao ponovo na police. Tako da sve to vodi ka smanjenoj tražnji za bagremovim medom od nas. A potrošači tamo nisu bili spremni da daju više novca, kao što su davali tokom korone, jel te, da kupe taj malo skuplji med i ostalo? Možemo da kažemo da je već sad sa tim cenama bagrem postao luksuzan proizvod. Imate suncokretov med, na primjer, po ceni od 4 evra ili 5 evra na polici. Tako da na polici? Da, ljudi jednostavno menjaju navike, kupuju med kao med, tako da kupuju jeftinije med, tako reći. Pa znači, udarila je kriza na Evropsku uniju, pa zbog toga oni kupuju jeftinije. Ali to nas dovodi o pitanje šta je sa nama. Znači, šta je sa otkupom, šta će Medino da radi? Koliko ćete vi da plaćate bagremov med? Evo, kažemo, izašli ste prošle nedelje sa sumom. Nadamo se da će drugi da vas prate, da niko neće sada krene da plaća i niže od vas, a moguće da hoće, jer vi plaćate odmah, koliko ja znam, i plaćate pouzdano, tako da imate tu komponentu. Koja je to cena meda u Srbiji i koje su količine koje vi mislite? Jer po ome što vi pričate, onda ne smete ni vi baš nešto mnogo da se zalećete sa količinama. Znači, da li možemo
daleko bilo očekujemo da vi odbijete med ili kako god. Ne, mi smo izašli sa otkupnom cenom za bagremo med, konačnom otkupnom cenom za bagremo med od 5 evra. Cena je sa PDV nadoknadom od 8%, livatski med je 3,7 evra, lipov med 3,2 evra, cvetni med je 3 evra, suncokret i uljana repica su 2,8 evra u skladu sa tržišnim kretanjima. Što se tiče bagremovog meda, njega ima trenutno najviše. Pčelari su, pitaju stalno šta je sa cenom, da li će rasti i padati. Mi na to ne možemo da utičemo, niti možemo da znamo da predvidimo tokove. Ono što sad trenutno radimo je da otkupljamo bagremov med po ceni od 5 evra, imamo neke ograničene količine koje su nam potrebne, nakon toga pratit ćemo tržište, kako budu ostali ograničene radili. Ograničene količine? Tako je, tako. A to znači ne može, neće moći neograničeno da se proda po toj ceni od 5 evra? Niti da se kupuje, niti da se proda. Ja da. Baš i kažem da će verovatno pčelari praviti zalihe za naredne godine, koje ne znamo kakvi će biti. Aha, da, shvatamo. A u kakvi ste vi poziciji, s obzirom da vi čekate vaši kupci, jel ste vi to ispregovarali neku fiksu cenu sa njima, ili opet i vaša cena zavisi od tih ljudi iz inostranstva? Kako to funkcioniše inače u toj trgovini? Pa, pošto je cena u padu, svi očekuju da će cena još biti niža. Mi smo krenuli otkup sa cenom od 5 evra, što je ono što možemo da ponudimo pčelarima u skladu sa potpisanim već ugovorima koje imamo sa inostranstvom. Znači, kad budemo ispunili te ugovore, morat ćemo da sačekamo da vidimo kuda se kreće. Ono što je bitno je da mi nemamo to evropsko poreklo meda, EU poreklo, tako da ćemo ove godine verovatno morati da budemo konkurentni po pitanju cene u odnosu na Mađarsku i Rumuniju koja ima EU poreklo. Koja je to razlika u ceni što njima to doprinose? Pa ja mislim da je to nekih 10 centi, ne više, ne više. U zavisnosti od kvaliteta meda takođe. Ako imate kvalitetan med, onda možete ga prodati po istoj ceni. A ste zadovoljni našim bagremovim medom što se tiče kvaliteta ove godine? Ono koje ja imam informacije je da su svuda u regionu bagremov med je dobro prošao, odnos fruktoze i glukoze je jako dobar, da polenov sastav je veoma dobar, tako da očekujem da i kod nas svuda tako bude. Uzorke koje smo mi videli su za sada zadovoljavajuće. Da. Radi se o tome da prošle, ajde da, znači sigurno da to što radi Medino, to je sjajna stvar u smislu da kad ste se vi pojavili i kad ste krenuli da masovno otkupljujete i izvozite med, tad je skočila cena meda u Srbiji. I znamo da smo imali situaciju pre, pa ne toliko ni davno, kad smo prodavali bagrem za 2,2 ili tako nešto evra, znači bila je neka smešna cena naspram sada. Ali, s druge strane, depresivno deluje na pčelare kad je prošle godine on prodavao med za 7 evra, a sad treba da ga proda za 5 evra. Znači, tih 2 evra razlika je dosta. A šta vi očekujete za sledeće godine? Znači, da li će vama trebati meda? Da li će zbog te rekordne sada godine da se smanji otkup meda? Znači, da li da ljudi šire društva, skupljaju društva, da idu na manje, na više? Da li ćete vi moći da prihvatite još neke količine meda, recimo, godine, jer vama je do sada rasto otkup svake godine, ali šta ako je sad došla ta godina kad ćete vidjeti krenete da smanjujete otkup meda? I ako Medino krene da smanji otkup meda, to je veoma loša poruka za, generalno za cenu meda u Srbiji, otkup na cenu meda. Mislim da je prošla godina bila, kako da kažemo, prošla godina je bila godina sa rekordnom otkupnom cenom meda. Da? Takva godina, to je istorijska cena, da kažemo. Ne možemo sve da gledamo po toj godini. Znači, neka normalna cena bagremovog meda je se kretala prethodnih godina između 4 do 5 eura za otkup. Ako pogledate količine koje su ove godine dobili pčelari sa cenom od 5 eura, oni bolje prolaze nego prošle godine kada nisu imali skoro ništa, a plaćao se med 7 eura. Mi konstantno kupujemo med, na tržištu smo prisutni, nadamo se da ćemo biti konkurentni sa ostalim izvoznicima, ne samo iz Srbije, nego i sa izvoznicima iz Evrope ka Evropskoj uniji i ostatku sveta. I nema potrebe da se pčelari plaše da neće imati gde da plasiraju med, ima dovoljno kompanije u Srbiji. Proširiti, ma naravno, ali vi lično recimo, da li ćete sledeće godine da pojačate otkup, da li ćete otkupiti još više meda nego recimo ove godine? To sve zavisi od tržišta. Znači, vi pratite vaše ugovore tamo, koliko oni vama poručuju, pa vi toliko otkupljate. Ali ne možete sada kažete ni da, ni ne, recimo. Ne mogu. Bukvalno se sve menja iz meseca u mesec. Mi se trudimo da povećamo svake godine prodaju, ali jednostavno ne zavisi od nas. Dobro, i u vašem interesu, vratno da prodate što više meda. Tako, u svačim je interesu, u interesu pčelara, da vi prodate više meda, to je sigurno. Mi se hvaljamo, gospodine Grujiću, na ovim korisnim informacijama koje su, dakle, pčelari čuli, kako stoji situacija što se tiče Evropske unije. Bitno je da vi imate fiksne ugovore, znači ćete vi sigurno da otkupite taj med. Mada nam niste rekli količine, ako je neka tajna, nećemo ni mi reći, po toj ceni od 5 evra, a posle... Ograničene količine. Ograničene količine, znači ne možemo da kažemo koje su to tačne količine, ali za sad je ta cena, znači 5 evra dok se ne popuni. Pa znači po vašem savjetu, po vašem mišljenju, onda bolje se proda sad za 5 evra nego se čeka, ili ajde,
ja mislim da pčelari treba sami da razmišljaju, da dole se donose odluke. Tako je. Mi imamo te otkupne cene, na njima je da odluče kada treba. Imali smo savjetovanje da treba prodati tada, treba da prodati... Inače, kako pitanje samo za vas? Pročulo se da neko hoće da menja način subvencionisanja proizvodnje meda, da više ne bude po košnici, nego da, i to će da krene valjda neki predlog iz privredne komore ili tako nešto. Grupacije za pčelarstvo. Ko to, grupacija, ali to stvarno postoji, pa ko to radi? Mi smo prisustvovali sednici grupacije za pčelarstvo, dobili smo materijal na sednici za pčelarstvo, kao i svi što su dobili koji su prisustvovali. A šta kažete materijal? Postojala je jedna tačka koja je na kraju ispala sporna tačka dnevnog reda, gde se predlog je da se subvencije dodelju po kilogramu otkupljenog meda, a ne po košnici. Medino je odmah rekao da je protiv tog načina, odnosno da nemamo ništa protiv trenutnog načina subvencionisanja, jedino što po taj trenutni način ima određene manjkavosti, a to je da se lažira broj košnica, što je sam Savez pčelara konstatovao prethodno. Eto, to je to. Da, znači vi ste protiv toga? Da, svakako. Da. Hvala na ovim korisnim informacijama, ali eto da ljudi znaju. Da kao to nije prošlo, inače, taj predlog? Taj predlog nije ni postojao, to je bila diskusija, ali se od toga napravila malo veće buke. Da. Hvala na ovim korisnim informacijama, gospodine Grujiću. Evo, poštovi gledalci su čuli iz prve ruke, dakle, naši dragi pčelari, i poruka za vas je ono što ste čuli, ali nismo u stanju sad da damo nikakav savjet, ni proširujte, ni nemojte da proširite, jer to zavisi od toga koliko će zapravo Medino da proda meda. Cena od 5 evra, znači ne, to isto poruka gospodina Grujića, neće biti za stalno, u tom smislu da oni imaju neke količine, sad plaćaju 5, znači neće plaćati 5 do kraja godine, a svi ovi drugi se uglavnom ravnaju po tome što radi najveći otkupljivač i šta se dešava u Europskoj uniji. Ali to ćemo još da pratimo kako se bude odvijalo. Kad smo kod meda, idemo sad zamalo da kažemo na ratarstvo, ali ovo nije ratarstvo, zapravo pričamo o onome što smo najavili prošle nedelje, a to je kako jedna žena, eto šta je čovjek sve u stanju da uradi zbog žene, 300 godina postoji neka tradicija, ali pojavi se jedna žena i promeni tu tradiciju. Nekad suncokret, repica, pšenica, kukuruz i tako dalje, a sada lavanda. Opet ima neke veze sa pčelama i sa medom. Od suncokreta i kukuruza na lavandu. Da li je to budućnost Severne Bačke, ne znamo, ali evo jedna lepa priča. Šta je sve čovjek spreman da uradi zbog žene, da kažemo, ali naravno u šali, jer stvar jest urađena zbog žene, Klare Dujak, a uradio je Zvonimir Sudarević, no kao inače kada se stvari rade zbog žene, obično ispadne dobro, jer porodica Sudarević u Subotici, mesto Verušić i okolini bavila čistim ratarstvom oko 300 godina i onda 300 godina kasnije, od kada je prvi Sudarević zaorao brazdu baš ovde, pojavi se Klara Dujak i zatraži od svog supruga, koji radi oko 50 hektara zemlje, da posade hektar ovoga. Usev koji biste očekivali negde u Toskani ili negde na Francuskoj rivijeri, lavanda. Međutim, ova mediteranska biljka izgleda zavolela nekako i laka zemljišta Panonskog, a ne samo Sredozemnog mora, jer kako stvari stoje, izgleda da ovo definitivno uspeva. Inače, ovo je posađeno prošle godine, radi se o eksperimentalnom hektaru, koliko je nama poznato, ovo je jedina lavanda koja je ikada posađena u Bačkoj. Sve je počelo zapravo manje više slučajno, kada je Klara posadila par biljaka kao ukrasne, kada je videla kako to dobro uspeva i da nije izmrzlo i da lepo cvetaju, jednostavno pomislila je, a zašto da ne? Problem je što količina novca što se tiče ratarskih useva sve više varira na severu Bačke, uz to cela igra oko kupovine, mehanizacije koja je sve skuplje i skuplje za ratare koji čak i rade prosječne, za ovaj kraj površine zemlje 50 hektara postaje neizdrživa i odatle je Klara došla na ideju, zašto ne lavanda? I tako se cela porodica uključila u podizanje hektara lavande. Međuredni razmak je 1,7 metara, a razmak između dva buduća žbuna je 60 cm. E sad ime i prezime? Klara Dujak. Iz Subotice. Gospođo Dujak, interesantna stvar, kaže vaš suprug da ste vi ovde 300 godina se radili samo ratarstvo, samo klasični uslovi, usevi i onda jedan put lavanda. Kako je to bilo, kako je to nastalo? E pa se to je njegova familija radila, znači 300 godina. Onda sam došla ja, jeli, sa nekom idejom, ajmo nešto novo, daj da probamo nešto i tu je bilo raznih opcija, ali na kraju je bilo ajmo probati lavandu. I to je to, evo, sad posadili smo jedan hektar prošle godine, sad čekamo rod, nešto smo ušišali pre cvetanja, ovo jedan mali deo smo ostavili čisto da uživamo u cvetu i u mirisima, a dalje ćemo videti, plan je proizvodnja eteričnih ulja, tržište postoji, e sad sve to treba još da dođe na svoje
Način sadnje, znači ovo je posađen 1 hektar, kao što sam već rekla, to je sve odrađeno ručno. Znači nas troje smo radili, Zvonimir, David i ja. David nam je sin koji studira. Znači u 3 dana smo posadili taj 1 hektar, išlo je sa nekom sadilicom koju smo našli preko interneta, ručno pomogla nam je, ali ipak je naporno. Postoje i drugi načini, međutim mi smo se odlučili za ručno. E, priprema je išla jesenje oranje, posle je išlo još, čekajte, oranje, tanjiranje 2-3 puta da se usitni zemlja, da prozračnost dobije. Đubrenje je bačeno je 7-14-21 MPK u presadnje, u proleće, znači, a sadnja je obavljena krajem maja prošle godine, znači. E, posle sada ove godine smo u saradnji sa Pericom iz Hoje bacili Itapolinu i to je to, ništa drugo. Znači, nije ona zahtevna, jedino što je, znači, okopavanje. Međuredna obrada idemo plugom, pluži se, ali oko biljaka se ručno kopa. Plug, inače, međuredno nije pravi plug, nego se tako lokalno zove plitko setvo spremanje, ali generalno, kao što vidite, usev deluje negovano i održavano, korova nema. U suštini, ove faze vegetacije zapravo u prvoj godini trebalo bi da se ide na razvoj korena, zbog toga bi bilo optimalno da se ošiša pre cvetanja lavanda. Međutim, prosto interesovalo ih je da li će sve ovo uspesti i kako će to izgledati, zbog toga je deo žbunova ostavljen, čisto se vidi kako cveta, kako se biljka prilagodila okruženju i kao što vidite cveta lepo. Čak će jedan deo cvetova biti obran za eksperimentalnu ekstrakciju. No što se tiče same sadnje, odnosno perioda posle sadnje, nije proteklo baš tako glatko. Zapravo u jednom momentu domaćini su pomislili da od svega ovoga nema ništa, prosto da je gotovo sa lavandom. Međutim, tu je došlo đubrenje sa Itapolinom i šta god da je bilo u pitanju u zemljištu, koji god da je element nestajao, očigledno je da su bakterije koje poboljšavaju plodnost uspele da to reše, tako da je Itapolina delovala. Šta više, s obzirom da je ovo nova kultura, moguće da se radilo i o ostacima herbicida od prošle godine, međutim svejedno bakterije u Itapolini su uspele da to reše, jer u suštini bakterije razlažu čak i herbicide. Šta se stvarno desilo, naravno niko sada ne zna, tek u jednom momentu izgledalo je kao da se sve posušilo, a u drugom je krenulo. Apsolutno nije bilo prijatno, znači to je bilo krajem zime, kad već očekuješ da prozeleni sve. Ona je izgledala suvo, znači... Suvo? Da, suvo. Nadzemni deo je bio suv. I on i ja smo gledali i sve, ništa nismo govorili jedno drugome, ali u suštini na sve to je došao moj sin i kaže, mama, zašto to ovako mrtvo izgleda? Ja rekao, ćuti, nestaj na muku. Međutim, evo, posle kratkog vremena ono je krenulo da buja i tu je došla i Itapolina i sve to i evo sad se vidi rezultat svega. Klarin plan je inače da delove gde postoji nedostatak biljaka ponovo zasadi sadnicama koje će sama ožiliti. U sebi trebalo da se izjednači već sledeće godine. Naravno, pitanje je šta raditi sa lavandom kada krene prava berba. Narednih godina ideja je da se proizvodi ulje lavande. Sadnice su bile, znači, kontejnerskog tipa par centimetara. Znači, evo sad koliko je jedan kontejner je veličine, ne znam, 70 sa 40 otprilike. U njemu je bilo 100 sadnica, eto sad možete zamisliti onda. Znači, 3-4 cm je bila svaka sadnica, bukvalno jedna grančica koju si još skratio. Dobro zalili posle i to je to, evo. Znači, već je bilo nešto smo već počeli popunjavati, sad nije završeno, ali pošto su sad već velike vrućine, verovatno će to dočekati jesen. Ostatak, tako da planiramo taj deo još popuniti. I zbog estetike i zbog svega ostalog. Evo, više zbog estetike možda. Ali da se vratimo na ljubav prema ženi koja je pokrenula prvi hektar lavande na severu Bačke i da se tu malo ispravimo. Mislimo samo na deo Bačke koji je u Srbiji, a kako smo mi čuli naknadno, valjda u nekim mestima u Mađarskoj već gaje lavandu. No dakle, sada, kako sada reaguje suprug kada vidimo da ljubav cveta kao i lavanda, a ili da li generalno je sve ovo iznenadilo selo Verušić, selo poznatih ratara, uglavnom eventualno stočara, kako reaguju na cveće? Prvo je bio skeptičan, posle sad je više oduševljen nego ja, evo. Iskreno, čak i planira nešto da proširimo, imamo u planu širenje parcele. Znači, pošto tu imamo jedan deo zemlje koje radimo je pod salašom i tu planiramo još proširiti na lavandu, ali opet o tom potom, to je neki plan u narednih par godina.
sad sve to još vidjet ćemo, evo, zavisi od mnogo čega. Ali sve u svemu sad je oduševljeniji lavandom nego ja možda. Sada, kako su reagovali komši isto koji nekako, neko ne očekuje nešto u Subotici da vidi, to je lavanda. Ova jeste se klima menja, ali... Pa jeste, ali ima lavande u Subotici, već negde na Velikom Radenovcu. Ne znam ko je vlasnik plantaže, nebitno sad to, ali komšije su podolazile, su radoznalo, pitale su se u stvari šta radimo, jer se ništa se nije videlo na njivi. I ono kad smo rekli lavandu, aha, bit će cveća, to je bio komentar i to je to. Sad već znaju i oni o lavandi, ali svako je, malo ko nije koristio neki proizvod od lavande. Ja sam za kraj, da li ste vi srećni zbog ovoga? Znači, dobro, nadamo se 100% će već uspjelo što se tiče sadnje. Da li ćete prodajte, treba da kreni i tako dalje. Ali da li vas ipak ispunjava, eto, kao gospođu, kao ženu, to što imate ovoliko cveća i to lavande? Da, izuzetno. Znači, čak i kad je teško kopati i kad kopaš pola dana ili čitav dan, nebitno, opuštajuće je. Ja uvijek kažem drugaricama, dođite na antistres terapiju, jeste motika u ruci, ali uz miri se i sve to boje, fantastično. Pa jel dolaze ili ne? Pa nešto, svi se nude, ali nikako da dođu. Dolaze tu i tamo, dođu i deca kad mogu. Ali uglavnom smo nas dvoje tu i njega pogotovo, on kaže da mu je ovo najopušteniji deo posla što se tiče uopšte u poljoprivredi. Eto. Da li će od Subotice nastati nova Toskana? Naravno da neće, ne verujemo. Međutim, ne bi bilo loše da se pod znacima navoda proizvodnja, kako se to moderno kaže, diversifikuje, dakle da ne bude samo ratarstvo, već da ljudi probaju i nešto novo, i zbog izvora prihoda, i zbog ekologije. Teško da će ovde nići hiljade hektara pod lavandom, ali neka se posade desetine i to će biti veoma zanimljivo, a sve je počelo od Klare Dujak i pitanja kako da se udovolji ženi. Poštovani gledaci, evo nastavljamo sa emisijom i odmah da znate, kasnije ćemo imati priču o onome što smo najavili, ukidanje aktivnih supstanca, kako se naši voćari prilagode, objavit ćemo ponovo i koja je cena kupine i ne znamo prosto šta tu da radimo sa cenom kupine. Nije to dobro, nije to ni malo dobro kao što su ljudi očekivali da bude spram maline, a trebalo bi da se tu negde ravna. U svakom slučaju, kad smo kod maline, sad ćete vidjeti za GO2 neke prizore, ovo su imena konkretnih ljudi, poljoprivrednika, da vidite ko, gde, šta je radio i kako trenutno taj usev izgleda posle primjene GO2, koji je biološki aktivator. Ali mi smo biološku aktivaciju spominjali u kontekstu pre svega NPK đubriva, ali bez one azotne komponente koju, nažalost, ništa ne može da zameni i to vam je realnost. Dakle, taj azot koji se baca da li preko kana, preko ureje, je nezamenjiv. Ali uvek ostaje pitanje da li veliki deo nerastvorljivog fosfora i kalijuma može da postane rastvorljiv, da li to može nekako da postane dostupno korenu. I ovo su rezultati ljudi koji su primenili GO2 na svojim parcelama i vidite kako izgleda krompir, kako izgleda malina, kako izgledaju ratarski usevi, šta ljudi kažu. Mi ćemo više o tome da razgovaramo već koliko naredne nedelje, jer ćemo neke od njih i da obiđemo i da vidimo kako se to pokazalo. Da ne zaboravimo, samo GO2 ne sadrži nikakvu NPK komponentu, on sadrži stimulatore za bakterije koje se već nalaze u zemljištu, biopolimere, magnezijum, oksid koji deluje kao pufer, zapravo stabilizuje pH vrednost zemljišta, nosače kalcijum i još neke druge jedinjenja iz algi sadrži koje deluju kao stimulator razvoja korena. Zbog toga nastaje i taj efekat interesant za naše poljoprivrednike. Vidite, dakle, na broj telefona koji se nalazi na ekranu, javite se i navedite dva distributera koje ste videli, dakle njihova imena malo pre, ko je distributer, navedite dva distributera GO2 u Srbiji i dobit ćete jedan džak na poklon. Džak je tu više simbolično, kažem, za baštu, za travnjak, univerzalna je vrednost koja može da se koristi. No, u svakom slučaju, dakle, sa ovoj priča o GO2 koju ćemo dalje pratiti, idemo na nešto drugo, a idemo na priču o alternativi. Šta kad ne padne dva meseca, ne padne kiša, nema kiše, a nešto se zeleni u ataru. Šta se zeleni? Zeleni se konoplja, divlja, korov, ali možda i ona koja se uzgaja. Idemo na priču o konoplji.
Ovo je to, verovali ili ne, posle decenija i decenija jedan čovek, Dragan Stojšin iz Ilandža u Banatu je rešio da ponovo poseje konoplju i mada su neki sumljali, mada je naravno bilo komentara po selu, a i po YouTube-u, ovo je stvarna slika kakva jeste, ovo je rezultat setve koji ste gledali pre skoro dva meseca, zapravo tačnije mesec i po dana. Ali zašto su ljudi bili sumnjičavi ili zašto su inače nepoverljivi prema novim stvarima? Pa pod jedan, da kažemo nešto što se toga tiče, a to je dakle pod jedan, konoplja ne da nije nova stvar, nego je uzgoj konoplje na našim prostorima verovatno stariji od kukuruza i suncokreta, samo što je to zaboravljeno, dakle nije to nikakav novi usev koji bi trebalo da se po znacima navoda isprobava, jer tu nema šta da se proba. Kažemo lani konoplja, a trenutno pričamo o konoplji, se duže gaju u Srbiji nego na primjer kukuruz i suncokret koji su došli iz Amerike. Međutim, ono što je trebalo uraditi, to je razmisliti o agrotehnici i Stojšin je napravio više ogleda na više parcela gde se u različitim gustinama, ali o to je malo kasnije, dakle konoplju. Šta je poenta konoplje? Pod jedan, poenta je da je to biljka koja ima neefikasni korenov sistem. Konoplja raste kao luda i ona je biološki programirana da raste kao luda, koliko je god vode date, ona će iskoristiti. Ako je ne date, onda će manje rasti, ali će svejedno da raste. Dakle, svejedno će rasti kao luda u svakim uslovima, uključujući i sušu. Zapravo ona toliko dobro i toliko brzo raste da iako je usav koji se seje i koji je prizeman usvaja više ugljen dioksida nego na primjer šuma. Zapravo ne postoji ni jedna druga gajna biljka koja usvaja više ugljen dioksida od konoplje, a to je opet važno zbog nekih pravila Evropske unije, zagrevanja globalnog i tako dalje. I dakle koja u uslovima kontinentalne klime ima prirast mase kao što ima konoplja. U osnovu to se vidi i na ovim snimcima. Druga stvar koja je Stojšinu upala u oči, kako je zapravo krenuo da seje konoplju, dakle došao na tu ideju, to je da je posljednja konoplja ovde gajna pre oko 40 godina, do 50, a i dalje. Na svojim poljima nalazi korov konoplje, zamonikle biljke još iz tog perioda, dakle nema prskanja, nema borbe protiv bolesti, nema ničega, a onda on nađe konoplju koja raste i dalje samoniklo. Dakle, toliko je prija klima, toliko je otporna biljka da je praktično korov i onda je Stojšin pomislio, a što je onda i ne uzgajamo kao korov, i to je uradio, čućete ostalom šta kaže, ali okvirno on je ovo posejao i ostavio. Kao što je vi vidite sada, tako je i on gleda. Koliko ste vi posle setve uložili u nju, toliko je i on uložio, tako reći ništa. Ne zaboravimo i da je ovde ogled u kome se isprobavaju različite gustine setve i uspevanja u zavisnosti od pinciranja kao agrotehničke mere. Dakle, na nekim parcelama je posejano ređe, da bi se išlo na pinciranje, ponegde posejano gušće, više semena, tipa 20-30 kg, ali dakle, sa idejom da se ide na pinciranje, ako je ređe posejano, a sve da bi se proverila optimalna agrotehnika za Banat. Pa, s obzirom da sam na danu snimanja, a to je bilo pre dva meseca, rekao da će moja proizvodnja da bude javna u svrsi da se to što više omasovi, i iz tog razloga evo nas danas posle dva meseca da vidimo kako to se trenutno nalazi i kako to izgleda. Ono što vam želim reći, to je da je ova konoplja sejana 26. aprila, toga dana, 26. aprila, je prekinuta setva na delom mojih površina iz razloga što je palo 28 litara kiše. Od toga dana, pre dva meseca, u ovoj konoplji nije bilo blata. Znači, palo je jedno 7-8 puta na ovoj teritoriji između 2 i 5 litara kiše. Znači, nikada u blatu nije bila. Znači, odolela je svim temperaturama, svim vetrovima. Ja mislim da je ona, ovako kako je gledam, u dosta dobroj kondiciji, ja sam lično zadovoljan sa njom. To je jedan razlog. Drugi razlog što bih skrenuo pažnju gledaocima da me dobro upamte ovo što sam rekao. Znači, 26. aprila, kada sam je sejao sa žitnom selicom IMT i sa traktorom IMT, koji cirka vrede 5000 evra, znači jednom jeftinom mehanizacijom, od toga dana više točak u nju ušao nije. Znači, niti je imala traktora, niti imala blata. Znači, nikakav trošak, nikakav trošak. Do dana današnjeg ja imam na njoj, znači, trošak 30 kg semena po hektaru puta 10 evra po kilogramu. Znači, 300 evra po hektaru. Da ne računam setvu, traktor i to. Sve što bi radio, radio bi sobstvenu mehanizaciju, sobstveni gore. Znači, ova površina me do sad košta 300 evra po hektaru. Ja mislim da to, da ne kažem najjeftinije, da ne kažem da je džabe, ali ja sam lično zadovoljan sa njenim ulaganjima. Obećava neki rod,
mislim da ne bi trebalo, ako se te statistike poklope i dokažu da bude manje od 10 tona po hektaru. Sa tim je bio zadovoljan, s obzirom da su, kažem, ulaganja po hektaru 300 evra. Šta je plan sa konopljom i konkretno ovom ovde, ali i generalno? Što se tiče konoplje generalno u Srbiji, kako vidi Stojšin, te po znacima navoda, fancy priče koje postoje i koje se rade sa ekstrakcijom CBD ulja, berbom cveta, jednog dana kada se dozvoli možda i uzgojem konoplje u medicinske svrhe, a ne zaboravimo da u svetu sve više zemalja dozvoljavaju uzgoj konoplje kao rekreativne droge, što mi apsolutno ne podržavam u programu Dobra zemlja i što je skaredno i loše za stanovništvo, mada ako postoji šansa da se uzgija, ali samo za izvoz, to i ne zvuči tako loše. Dakle, šta nas briga za druge zemlje, ako su one tako procenile, neka država omogući domaćim poljoprivrednicima da zarade novac. Ali, dakle, malo smo se zaneli, no u svakom slučaju Stojšin je ratar i čist ratar, kao i većina poljoprivrednika u Banatu, i njega te pod znacima navoda fancy stvari ne zanimaju, njega zanima industrija i ta primjena, a to pre svega znači vlakno i pozder u industriji. Konopljino vlakno je jedno od najjačih u prirodi i koriste ga za mnoge stvari, od autoindustrije, na primjer za sedišta, do proizvodnje odevnih predmeta ili džakova. Nekada su jedra pravljena od konoplje, na primjer, nekada. Evo pogledajte da jedan odrastao snažan čovjek ne može da pokida vlakno ove jedne biljke, toliko je to čvrsto. Druga stvar je biomasa koja se u svetu koristi za razne stvari, od recimo proizvodnje betona i cigle od konoplje. Samo da znate da i to postoji, i taj beton je recimo 7 puta lakši od običnog betona, mada nije dovoljno čvrst da bi mogao da se koristi za strukturne elemente, pa do panela za izolaciju kuće i prostorija. Postoji materijali kao što su veštačko, opet prirodno drvo koje se pravi od konoplje, i cela poenta je da ova biljka raste mnogo brže nego drvo i da dobijete veću količinu mase po hektaru. Procena je da svaki auto od ovih poznatih marki tipa Audija, BMW, Volkswagena, Mitsubishija, Volvo, Mercedes i tako dalje sadrži oko 20 kg konoplje. U svakom slučaju svet ponovo otkriva konoplju kao sirovinu. Nije nikad ni prestao da je istinski ovako koristi, ali postaje sve popularnija. Najprimitivnije što možete da uradite sa konopljom, to je da je jednostavno izgorite, odnosno da od nje napravite pelet koji sagoreva podjednako efikasno kao i svaki drugi pelet. Konoplja ne daje pelet koji je pun silikata kao na primjer slama, nego pelet koji je čak i čistija celuloza od one drvene, jer drvo sadrži više lignina. Međutim, naravno, nije da je 100% slobodan od silikata, postoje i oni u nekoj količini u tom peletu. Prvobitno Stojšin je nameravao da kupi takozvani dekortikator iz Ukrajine i da prvo izvadi vlakno, a zatim od pozdara iskoristi biomasu, ali zbog rata to je krenulo na drugu stranu. I za sada je plan da se s ovih parcela iskoristi stvar konoplja najprimitivnije što može, čitajte najjeftinije, a to je pre svega da će ovo biti pelet za proizvodnju biomasa, odnosno biomasa za proizvodnju peleta. Koliko će biti biomasa, recimo, najpesimičnije prognoze kažu 10 tona po hektaru, a optimističe duplo pa i troduplo više od toga. Ne zaboravite da mi, za razliku od mnogih drugih zemalja, imamo jednu dragocenu stvar, a to je ceo institut u Novom Sadu i program istraživanja i oplemenjivanja konoplje. Sve sorte koje su ovde posijane su zapravo domaće sorte. Mi smo inače bili na nekoliko parcela, kao što vidite, i to su upravo te ogledne parcele gdje su isprobavane različite tehnologije uzgoja. Kao što sam i rekao, ja to ne radim ono eksperimentalno, što bi rekli da se igramo, ali ako ne osjetiš neke vrline i mane na svojoj koži kod ovih biljaka, nećeš nikada ni znati šta im nedostaje, a šta imaju viška. Znači, ovde je po meni, nije ono fatalna greška, jer suncokret kao predusev po meni nije idealan. Možda čak i ne bi on bio problematičan da je ovdje bilo padavine, da je kudelja nikla pre njega. Ne, on je nikao pre kudelje i sada kudelja se takmičila bar jedno mjesec dana sa njim da bi ga prevazišla. Znači, ne bih više kao predusev u idućoj godini želeo da imam suncokret. Znači, na nekim drugim parcelama gdje mi je predusev soja, tu je mnogo lepše. Mada u ovoj mojoj priči gdje ja planiram da od nje pravim ogrevni pelet, ništa mene ne smeta, ni sirak, ni suncokret, ni ništa. Sve to ide u masu, sve to ide u ogrev, sve to ide u energiju. Tako da nije uopšte to problem, nego jednostavno je to malo na oko, delo je tako, kad se vidi neka glavica da je svetlala, malo bode oči, što bi rekli. Ona je faktički sada u 65. i 66. dan, njena neka optimalna vegetacija je negdje oko 110 do 115 dana. To je nešto što, hajde da kažem još jedno, pa da ne kažem mjesec i pol dana ću ja sigurno da držim do druge polovine augusta mjeseca, s obzirom da njoj treba malo duži period da se suši, nije kao recimo lucerka ili neki senokos, ona treba da se suši
pa možda i 20-ak dana, tako da ću negde oko 20. augusta da je pokosim, da bi je negde prve nedelje u septembru, endom prvoj polovini septembra, presovao i lagerovao za dalju preradu. Ideja je da konoplja uđe u plodored, možda umjesto kukuruza u Banatu i da obezbedi pristojan prihod za ratare, ali da postane berzanska roba, baš kao i pšenica ili suncokret. Međutim, za to je potrebna kritična masa, dakle za to su potrebne stotine i hiljade ljudi odgajivača koji će je proizvoditi, nuditi, nekada za manje pare, nekada za veće, ali u svakom slučaju bit će prodaje i zarada neće biti manja nego na drugim ratarskim usevima. Moguće je da će sve biti veća i veća, ali oko toga treba biti oprezan. U svakom slučaju ideja je da se konoplja uzgaja industrijski masivno, a za to je potrebna industrija koja će otkupljivati i u svakom slučaju stojšinu se sve to sa stalnim kupovinama kombajna, sve komplikovanih sejačica smučilo što se tiče drugih ratarskih useva. Dakle, on želi da uz minimum angažovanih sredstava ostvari maksimalan profit, a kada kažemo minimum sredstava, ne mislimo samo na to koliko ste uložili u pšenicu po hektaru u smislu semena, đubriva i tako dalje, nego i na kombajn koji ste recimo platili 200.000 evra da biste je uopšte skidali bilo kada. Van toga, konoplja bi svejedno morala da se seje u Srbiji i da je sreće ministarstvo zaštitu životne sredine, bi imalo program oko toga jer nauka je tvrdila da čisti zemljište od teških i radioaktivnih materija i da prečišćava vazduh od ugljen dioksida. To nije nikakva babska priča, po znacima navoda to je naučno potvrđeno. Pa ja sad ne znam koliko će to tačno da bude, kaže možda. Poredim to ovako sa lucerkom gde se dešava neka količina u nekim idealnim uslovima, prvi otkos tako je neko nešto proračuno od 5 tona po hektaru. Ja mislim da nje treba da bude duplo više, pa ajde da kažem da će to da bude vagon. S čim bi ja bio prezadovoljan. Zašto bi bio prezadovoljan? Zato što nju planiram da dalje prerađujem u ogrevni pelet. Znači, ako bi po hektru imao vagon ogrevnog peleta, ja mislim da onda tu cene ogrevnog peleta sve pokazuju, koje se, eto, momentalno tržištu kreće, da ne kažem preko 300 evra, ali da kažem oko 300 evra. Ja lično bi bio zadovoljan i sa 200 evra tona ogrevnog peleta. Pa, ako tu bude vagon, ipak je to neka para u odnosu na žitarice, u odnosu na suncokrete, u odnosu na kukuruze koji ovdje izgledaju jadno i bedno poslije dva mjeseca suše. Možete se to i vidjeti da puštaju rod, da podgorevaju, mi kažemo zadnji donje liste kad podgorevaju gaće i tako. U suštini, jedina kultura koja sam vam rekao pre tri godine, koja se zeleni u Banatu, kada sam je, što bi rekli naši ljudi, uočio, je ona, a da mogu da iskoristim. Pored nje i dalje ostaje zelen, divlji sirak i ambrozija. Tako da mislim da sam na pravom putu da od ove, tako da kažem, korovske biljke napravim neku industrijsku biljku. Ona jeste u suštini industrijska biljka, to ne može niko da ospori, ali ona je za sada kod mojih kolega zemljoradnika korovska biljka. Jer svi koji je vide u njivi, svi se trude da je ne zanove, prskaju je, čak i kopaju, samo da se ne zanovi. Dok evo, ja sam rešio da je proizvodim i od nje da pravim dalje ovaj proizvod. Ostao je još jedan korak koji sada čekaju svi poljoprivrednici Banata, a i šire da vide, a to je košenje, prerada, prodaja, kako god. Stojšin je od svojih para napravio jedan smeo eksperiment. Ako propadne, a i to nije isključeno, sve je moguće, naravno da će biti dušebrižnika koji će mu govoriti, eto, rekli smo ti da je to glupo, sej suncokret i kukuruz, ali ako pogodi u metu, ako uspe da ovo završi do kraja, a mi verujemo da hoće, ali da vidimo, svi će se naći pametni da odjedanput shvate kakav potencijal ima konoplja u Srbiji, a zahvaljujući njemu i sikori najviše, da ne zaboravimo doktora sa instituta našeg dragog. U svakom slučaju, kako god, čekamo i mi kraj vegetacije da vidimo šta će se dogoditi. Šta je sa pravim povratkom na selo? A kada kažemo pravi povratak na selo, to je kada se neko vratio da bi proizvodio, da bi stvarao stvari. A pogledajte samo ovaj prelep prizor, ovce na pašnjaku po brdima opštine Rekovac, idilično. Međutim, pravo pitanje je koje je ovdje u ovoj lepoti računica. Minić Mladen i Sekurića, ovo su inače njegove ovce na pašnjaku, koje su se kasnije i vratile, je otišao na studije u Beograd, zapravo tačnije iz Jagodine, da bi se u jednom momentu vratio na selo i započeo praktično ničega da se bavi ovčarstvom
stočarstvom i poljoprivrednom proizvodnjom. I naravno, vrlo je verovatno da ste tu priču već čuli, jer je bio na televizijama, bio je u emisijama, što znači da je dobio dosta tapšanja po leđima, dijelom je dobio i subvencije, dakle neku formu podrške od države, i to on ne spori. Međutim, da li ste vi, pogotovo ako ste mladi poljoprivrednik, pogotovo ako bi da se bavite ovčarstvom, dobili pravu informaciju, epilog, da li se povratak na selo i ovčarstvo isplati, odnosno kako ovčarstvo može da se isplati, kakva je to borba u pitanju, jer šta je kod Minića veoma zanimljivo? Zanimljivo je to što je on istovremeno i ovčar i poljoprivrednik i diplomirani agroekonomista na državnom fakultetu. Dakle, računajte da mu je posao isto kao i uzgoj ovaca, i ono što je zanimljivo je što je on do detalja stavio na papir šta mu se isplati, a šta ne i pod kojim uslovima se isplati. Na primjer, vi vidite traktor ili vidite ovčarnik za ovce, ali on to posmatra kao agronom i kao poljoprivrednik i kao agroekonomista, i ono što većina ljudi zaboravlja, on ne zaboravlja. Primjer, tačno izračunao koliko njega svaki traktor, svaka stvar, mašina košta, radila ili ne radila. Vi mislite traktor je parkiran, dakle ne košta ništa, ne troši dizel, al tako. Međutim, radi se o tome da zapravo košta, jer sve je opterećeno nekim kreditima i nekom birokratijom. Dakle, to je stavio na papir jer se stalno neki novac vrti, i u svetlu toga, da li se povratak na selo isplati u smislu zarade, života. Porodica Minić ima oko 150 ovaca, u jednom momentu su imali i 200 ovaca i oko 20 hektara zemljišta koje obrađuju kao i pašnjake i livade neposredno uzimanje. Zašto smatra da ga to zapravo spašava, o tome nešto kasnije. Ali dakle, da se vratimo na stvar, a to je život. Ovaj mladi čovjek se vratio na selo, tu je zasnovao porodicu, njegova supruga koja muža podržava u svemu što radi, to je najvažnije, i to je za selo važnije od bilo čega da imate pravu ženu, i nema kuće bez žene. Mu je rodila jednog sina i sada čeka drugog. Divna gospođa, dakle, kad je došao, ušao je u posao kao momak, sada je ozbiljan poljoprivrednik i porodičan čovjek. Da li se to isplatilo? Pa iskren da budem, bilo je, da kažem, svakakvih razmišljanja, i da se kajem i da mi je teško i da, što kaže, sam se uklopio, nisam se uklopio, svašta nešto, ali u suštini nisam se pokajao. Nisam se pokajao zbog slobode, zbog života, zbog svega, a zbog same poljoprivredne proizvodnje teško je. Čini mi se kako bilo koja godina dođe sledeća, da uvek neki problemi novi, uvek neko novo suočavanje, uvek neki novi trenuci, uvek neki teži momenti, i pitanje je iskreno da li je to sve vredno toga, jer nekada, u suštini danas kada sam dobio jedno dete na putu drugo, često pitam sebe da li ću ja moći sutra dan da sa svim tim pritiscima, da kažem, budem normalno i da ta deca normalno i zdravo odrastaju. Jer ako znamo da je neku robu koju proizvedemo teško prodati, ako znamo da smo nešto uložili, da nam nije realno plaćeno, nije samo zbog toga nekada ni što nećemo ni da zaradimo, nego jednostavno doživljavamo neko lično nezadovoljstvo, a to se ogleda na kompletnu porodicu, i onda gubimo taj smisao, da kažem, visokointenzivne proizvodnje u kome ulažemo dosta, očekujemo da nešto zaradimo, a na kraju toga ne bude. Znači, u tome je, da kažem, najveći problem. Jer ne bi mi bio nikada problem, da kažem, a to će verovatno i morati da bude, da radimo čisto, eto, poljoprivredu radi neke razonode ili iz hobija, ali ako smo se već opredelili za život ovde, moramo od nečega da živimo i moramo od nečega da prehranimo svoju porodicu. Tako da je neminovno da moramo da razmišljamo i o zaradi. Sada, pošto ne mogu više da razmišljam samo o sebi, moram da razmišljam o porodici, postoje trenuci kad mislim da bi trebalo nešto definitivno da menjam, jer shvatam da moja porodica u suštini pati zbog mene i zbog same moje proizvodnje. U kom smislu? Pa eto, u smislu da li je došao kupac da kupi robu, da li je platio po ceni, da li je stigla rata kredita, da li je potreban nov kredit, da li imamo dovoljno novca u kući, da li je dobar prinos, da li će oluja nevreme, da li će grad, da li da platimo osiguranje koje je papreno, da li da ga ne platimo, da li nam se u kalkulaciji troškova to sve uklapa. Znamo da su troškovi veoma veliki, iskupovali smo dosta mehanizacije na gazdinstvu, troškovi amortizacije su veliki, napravili smo objekte, napravili smo sve, a pitanje je trenutka posle koliko godina će se to vratiti. Ja sam računao i po nekoj dinamici proizvodnje i pored svega da će meni trebati 10 godina da unapređujem što se tiče mašina, što se tiče objekta, da dođem do nekog zadovoljavajućeg nivoa, a onda, kažem, ne daj Bože, u nekom trenutku ako se bilo šta loše desi, meni samo staje gvožđurija pored mene, i onda teško je, jer znam iskreno i gazdinstva i imanja koje su propala, i upravo su propala zbog te priče. Na kraju, što kaže, ti ljudi često ostanu nemoćni ili ostanu bez nekog člana porodice koji je tu dosta doprinosio ili nešto, i onda shvataju da su u suštini celog života radili, a da to nije imalo smisla. Plašim se da i mi ne dođemo, što da kažem, u tu poziciju.
Ali šta je poenta? Poenta je ono što smo mi rekli, Minić je pod kreditima, kao što će biti i svaki mladi čovek koji uđe u priču na selu ni iz čega. I tema štarije, kada dođete na selo, a tamo vas sve čeka na gotovs, odmah dolaze, nutkaju traktore, mašine i objekte, to ima samo na televiziji, da vam kažemo, od toga u stvarnom životu nema ništa. Dakle, za sve morate da se borite i za subvencije, a čak i kada dobijete subvencije, opet niste ništa dobili džabe, znači morate nešto da otplatite. Računice je bankarska, banke to najbolje znaju. Svakog dana Minić mora da fiksno od 150 ovaca zaradi neku količinu para da bi bio na nuli, da bi servisirao dugove koje ima. Moja prosta računica je traktor je plaćen 3 miliona, izgradnje farme 2 miliona, priključna mehanizacija 2 miliona, zemlja negde oko 3 miliona, znači sve to dnevno mene košta 8.000 dinara. Znači ja ako ujutru ustanem i večeras legnem, a tog dana nisam zaradio minimum 10.000 dinara jer nam treba i da preživimo, da platimo račune i komunalije, ja sam onda, da kažem, u minusu. Znači svaki dan mora da se koristi, da se radi. Imao sam jednog radnika, bilo mi je u neku trutku žao, bili smo prijatelji, radili smo celog jutra od 7 do 8 uveče, ja sam mu rekao da moram i da radim i do 12. Da bi pokupio neke bale koje ostane imam i rekao, pa ti ako nastaviš tako ti ćeš umreti u njivi. Znači, osjećam da iz godine u godinu sve više radimo, sve manje imamo. Jer dok sve živo platimo, dok svaki živi namet platimo, imamo i neke subvencije od države, 7.000 povci, 1.000 ode za matičnu službu, 200-300 dinara ode za regionalnu, poljoprivrednu, 200-300 dinara za markicu, 400 dinara za šišanje, 500 dinara za veterinarske usluge, recimo po ovci. Kad se sve to oduzme, nama tog državnog ovca praktično tera nas brdo stvari da odradimo, još gubimo vreme oko toga, vrlo malo nam ostane. Onda dođemo u situaciju da imamo poskupljenje kao što su bila prošle godine, da je ureja 3000, 3200, 3500, poskupljenje semena, čudiva, trebamo da proizvedemo hranu novu, odhranim ovcu i jagnje i onda nas ponovo neko na našem pragu ucenjuje da li će oplati jagnje 280 ili 300 dinara. A znači vi ste izračunali da morate zaraditi 10.000, radio ne radio, znači ti moraš zaradiš 8.000 para dnevno, absolut, vratio kredite ili vratio investiciju. Apsolutno. Apsolut. U kojem smislu, kako to, Absolut. Taj traktor ima, koliko ste računali, 10-20 godina će da radi, ili kako? Pa 10 godina, vek amortizacije za traktor se računa 10 godina, verovatno će on vrediti i posle 10 godina, ali tu su već troške amortizacije, trebaju nove gume, znači nove gume za njega su recimo još 2000 eura, verovatno će biti neki sitnih popravki, znači on posle 10 godina se još više amortizuje, tako da sve to košta. Imamo i objekat gde se radi amortizacija na 20 godina, ali u tih 20 godina uvek, mislim, jagnjad polome, ne znam ja, jasla i polome pojlice, znači to se konstantno menja i tu su konstantno prisutni troškovi amortizacije. Ako dođe lupam do grade ili do nečega, slomi vam crep, slomi vam lim, nešto se razgradi, neki deo, neko drvo istruli, procuri voda, ne znači, uvek imamo dodatne te troškovi koje poskupju. Uglavnom ne računaju ništa od toga. Znači, ali ste fakultet završili baš za to, tako? Jeste, agroekonomiju ne računaju ni propuštenu dobit. Recimo, ako si na nekoj površini imao nešto što si, da li je bio to pašnjak ili bilo što je, sad pod pašnjacima 5 hektara recimo, iznad kuće napasaju se i ne košta me poprilično, ali moramo da podrljačimo livadu tokom jeseni, da joj bacimo prihranu, da joj donesemo nove količine đubriva, znači to košta. Druga stvar, na toj površini da nije bilo tog livadskog sena koje ovce pasu, bio bi kukuruz, pšenica, nešto bi prodali, znači imamo neku propuštenu dobit koju smo mogli da ostvarimo na toj površini. Tako da jednostavno kad stavimo sve na matematiku, znači nama vrlo malo nam ostaje. Samo da znate, ipak ovo je lepa priča i povratak na selo, ali pravi, ne onaj da bi se pravio šou, reklama i slično, to je važna stvar za Srbiju i za društvo ili makar za ostanak na selu. Dakle, ovaj život ima mnoge prednosti. Jedna od najvećih prednosti za svakog poljoprivrednika je suštinska sloboda i nezavisnost. To seljaci imaju i to je dragoceno. Dakle, kada ste sami sebi svoj gazda, to je prava stvar, to je nešto dragoceno, ali bitno je da budete svesni i ovoga i onoga. Dakle, ima i mana i prednosti, nisu sve prednosti, nije sve neka sela. No pre nego što pređemo na priču o tehnologiji uzgoja ovaca, pod kojim uslovima se to isplati, kako šta, pa reči i o tržištu, što je nešto hitno o čemu treba se priča. Ono što nas je pomalo zabrinulo je to što smo kod Mladena zatekli šilježad koje bi već trebalo da se prodaju, dakle to je nešto 45 kila, a nisu još bila prodata, a Kurban Bajram dolazi. Trenutno, poslednjih nekih mesec dana, ekspanzija neka, brdo nekih nakupaca se pojavljuje, zove. Traže za Kurban Bajram. Da, da, traži se, da, traže, da, i ljudi i dole, da kažem, sa juga i naši, sad smo krenuli u priču, vidim da nešto ide, navodno i za Crnu Goru, da ide neki izvoz i nešto. Međutim, naša farma sarađuje sa godinama sa izvoznicima i njima smo obećali ovu jagnjad, čekamo na njih, rekli smo da nam neće praviti problem što prelazi kilažu.
Tako da eto sad imamo tu jagnjad koji je 45 kg, ali da kažem po dogovoru idemo, uzdamo se u njih da dođu svakog dana da vrše utovar i da odrade otkup. Što se tiče ženskih jagnjadi, tu je ostalo, prodato je 30 šilježica okolina Smedereva, selo Lipe kod Smedereva, tamo ćemo verovatno posle i mi kao udruženje praviti priču o njima, ljudi su jednostavno utovljeno jagnje, bila je razno razne cene da kažem, ali u poslednje vreme, poslednjih 15 dana sve se vrti oko cene od 280 dinara, mislim iskreno da to ide smišljeno, jer jeste kao da praznici malo veća potražnja i bilo šta, ali sad je evo malo veća potražnja pa cena ne raste. Znači uvek je oko nove godine i oko Uskrsa malo veća cena, kasnije kad dođe leto valjda znaju da je tad najveća količina jagnjadi u trenutku i mislim da se to sve radi namenski i da tad namerno varaju cena i ljudima stiže, da kažem, već lucerka, stiže im hrana i mislim da se oni vode tom politikom jednostavno da ih čuvaju. Jer mnogo je lakše i nama poljoprivrednicima je veća zarada kad prodamo jagnje na 30 kg. Znači ono je na majčinom mleku došlo bukvalno do 20-25 kg i do 30-32 kg vrlo malo hrane pojelo i bukvalno smo ga dobili džaba. A sve što se produžava više, sve se veće produžava konverzija, sve su veći troškovi. Naredne nedelje idemo u suštinu stvari, iskustva ovog mladog čoveka, kome je selo i profesija, ljubav i opsesija, pod kojim uslovima se ovčarstvo isplati i da li je potrebno nešto menjati u sistemu subvencionisanja u Srbiji generalno ako želimo da pokrenemo selo, jer država daje pare, taj neki budžet postoji takav kakav je, ali pravo pitanje je koliko tog budžeta završi kod pravih seljaka, a koliko se izgubi u birokrati i kod neseljaka i zašto? Epa Minić je pravi čovek koji može da da odgovor na takva pitanja. Poštovani gledalci, evo mi smo stigli do samog kraja Dobre zemlje. Kao što ste videli, imali smo sada apsolutno sve. Evropa, Amerika, farmeri u Holandiji, farmeri u Srbiji, poljoprivrednici s juga Srbije, sjajni momci koji se bore, eto sve nekako povezano od praznika koji se slave, od kupina, od ovaca, pa do New Holland kad smo kod Holandije, kombajna. Znači, poljoprivreda prožima svaki segment društva i to je važno. I mi ćemo biti uvek uz vas. Šta god se dešava, kakav god da je to u pitanju neki spor, Evropa, Amerika, šta će da ukinu, šta neće da ukinu. Mi ćemo ovdje imati profesore, kao što ste vidjeli, profesora Miletića koji je rekao to što je rekao, a rekao je možda računamo godinu danu napred što se tiče zaštite bilja i voća u Srbiji, jer ne znamo šta će da Evropa i Amerika urade i na toliko se prave programi zaštite. Dakle, u svakom slučaju, uvek dobre informacije vezano za pšenicu, vezano za žetvu. Vidjeli ste naše mlade poljoprivrednike za proizvodnju, kako je tako je, za prodaju meda, za otkup meda, sve to što smo imali, voćarstvo, nove kulture kao što je konoplja bila inače u petak je bilo održani dane konoplje su bili na Institutu za industrijsko bilje u Novom Sadu, to isto trebalo posjetiti, ali vidjet ćemo to sa sikorom i kad bude bila skidanje konoplje, žetva konoplje da vidimo koja je tu stvarno perspektiva financijska za naše poljoprivrednike u Banatu. U svakom slučaju, ne samo u Banatu nego po celoj Srbiji za neke druge proizvode. U svakom slučaju, imate naš broj telefona 061 17 57 872. Imali smo puno poziva poljoprivrednika. Zvali su nas naravno iz Stiga, iz Vojvodine, iz svih drugih mesta i ljudi pitaju se šta će biti sa pšenicom, ali pšenica već ko živ ko mrtav, to je manje više već i prošlo. Pitaju se šta će biti sa suncokretom, šta će biti sa otkupom drugih kultura u Srbiji, sa šećernom repom, sa kukuruzom i to su naravno neka potpuno legitimna pitanja gde mi želimo da čujemo i vaša mišljenja o tome šta se dešava pa da mi to objavimo u našoj emisiji. Imate broj telefona do naredne nedelje, do nove dobre zemlje, a nema bolje od dobre zemlje, to je sigurno. Želimo vam sve najbolje, doviđenja i vidimo se.